od čega ćete ste dobar španjanski pasulj? Ovo nije pasulj, ovo su skembici. Skembici, a ja sam to pogrešio jer ja mislim o pasulj. Da, nema veze ovaj. Ovaj plamen koji je neki zbije i ovaj dunje. Ova deset, treba kreni. Ajde, idemo što. Da ne bude došlo kemici, a mi ovaj tu čekamo za kutu. Pa malo dim što mi se kote. Samo ponovim ono što je Zoran mi skrenuo pažnju na prošlog utorka, da smo eto i ove godine najmasovnije, najuspešnije, najtrofejnije klub ili klub, da. Najlepši. Evo imam ispravku i najlepši klub u Vojvodini. I da ćemo se truditi naredne godine da taj nivo održimo. Meni je drago da ste skupili u ovakvom velikom broju. Imali smo divan dan, jednu divnu šetnju, uspeli smo da stignemo iz Zoološkog vrta. Evo sada za 10 minuta počinje ručak. Ja vas još jednom pozdravljam, želim svima sretnu novu godinu i naredne božićne praznike i sledeću novu godinu i tako redu. Hvala lepo. Živeli! Thank you.
Taj se budi,